Financijska kriza nije u mnogome uticala na rad javnih preduzeća opštine Inđije, ali većina njih i dalje ima ogroman problem naplate svojih potraživanja. Kako se na poslednjem redovnom sastanku analize funkcionisanja sistema 48 moglo čuti, javno komunalno preduzeće Komunalac je poslalo 154 opomena pred tužbu korisnicima koji nisu izmirili svoje obaveze. S druge strane, kao podstrek za one koji redovno plaćaju svoje račune, nadležni u Komunalcu su omogućili zamenu dotrajalih kanti za smeće. I nadležni u javno-komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija očekuju u narednom periodu poboljšanje naplate. To javno preduzeće od svojih korisnika potražuje oko 43 miliona dinara. Ono što je novina, to je naplata na licu mesta. Radnici ovog preduzeća na licu mesta kod potrošača očitavaju i štampaju račune za vodu. Sve se obavlja uz pomoć aparata koji su povezani sa centralom, pa će potrošači na licu mesta imati uvid u kompletno stanje. Račun koji potrošači dobijaju prilikom očitavanja, kao i do sada, ima sva potrebna objašnjenja. Ovaj nov način, kako smatraju nadležni, će im poboljšati samu naplatu. I javno preduzeće Ingas ima problem sa naplatom. Grejna sezona je završena, a ostalo je nenaplaćeno oko 209 miliona dinara. Zbog duga je sa gasovodne mreže isključeno 24 dužnika. Nadležni iz lokalnog distributera prirodnog gasa najavili su nastavak akcije isključenja najvećih dužnika. I kod Ingasa postoji novina. Naime, računi korisnicima će u buduće biti distribuirani u kovertama, što do sada nije bio slučaj.